jogo. Hm? Hoćemo na bolje. Afrički sivi papagaj ili žako poslednjih godina izuzetno je popularan kućni ljubimac i kod nas i širom sveta. Glavni razlog za to je njegova velika inteligencija, gotovo nezamisliva za pticu. Neki stručnjaci tvrde da je slično onoj kod prosečnog petogodišnjeg deteta. Možda je to i preterano, ali je nesporno da je ovaj srednje veliki papagaj veoma zabavan u svojoj razigranosti i radoznalosti. Žako potiče iz zapadne i srednje Afrike, a najbrojniji je u Angoli, Tanzaniji i Gvineji. Naraste do 35 cm i do težine od oko 500 grama, dok mu je dužina krila od 23 do 25 cm. Postoje dve podvrste, Timnehi i Kongo žako, od kojih je ovaj drugi nešto veći i sasvim crnog kljuna, dok je prvi nešto sitniji sa svetlim delom gornjeg kljuna. Danas ćemo vas upoznati sa jednim sasvim mladim žakom, koji već uveliko pokazuje sve osobine svoje vrste i iz dana u dan sve više oduševljava svog vlasnika, beogradskog muzičara Predraga Peđu Milanovića, jednog od najcenjenijih basista na našoj rock sceni. To je Popi, Kongo podvrsta, ima manje od dve godine, nije još u pubertetu, kao ljubimac je savršen za one koji vole papagaje, jer papagaji su ovako zahtevaju ljude sa malo jačim živcima ponekad, a on je naročito uporan i baš onako svojeglav po prirodi, što sad ne možete da vidite. I to je dobro, jer je stvarno, za sad se besprekorno ponaša. A u čemu se ogleda ta, da kažemo, u ponosu? Traži nešto da dobije? On je naročito inteligentan i zapravo on retko kad traži da dobije nešto što predstavlja hranu, ili najčešće se radi o tome da za njega zabavu predstavljaju one stvari koje ne sme. Ako ga pustiš, ja garantujem da ga pustiš par sati, da bi soba bila u iverici cela. To jednostavno primeti neki detalj u kući, okomi se na njega i ko izdrži, jeli? Poznati su po tome što stvarno uništavaju, mogu dosta da nameštaje osakate i to u meri za neverovati. Strašila ovde za pticu, koja su taktički raspoređena po celoj kući. Tu je jedno... Da ne ide gde ne treba. Ovde je moj rek studijski. I sad, s obzirom na moguće oštećenja, jeli, ja to držim pod zmijom. To je, ima ih svugde po kući, taktički, kažem, evo. Tu je tarantula. Znači, to deluje, mislim, bez obzira na njegovu inteligenciju nije provalio da to... Provalio je da je to nešto što je statično. Ali, verujem da on razmišlja na taj način, pa ne želim ni da probam da li, je to stvarno može da mi naudi. Tako da se za sada, jeli, posle dve godine, drži relativno, drži se podalje. Takođe, veliki interes je vlada za gitare, to je strašno. Pored njega ne može, da. Pored njega ne može da se svira nikako, to ne postoji način. Odmah kreće na rame, sa ramena na ruku, sa ruke na vrat. On za sada zna, znači sa svojih nepunih dve godine, zna, mi smo žena i ja računali preko 70 reči. Ali on svakodnevno uvodi u rečnik nove reči, tako da mi ne stižemo čak ni da primetimo kad se pojavi novi pojam. A koliko je tačno to da li se tebi čini da je u stanju da povezuje? Apsolutno. Eto, to je ona stvar u koju ja nisam mogao da poverujem dok nisam jednostavno ga nabavio. Jer, kažu često ljudi i ponavlja kao papage, da. Manje vrste vrlo često ponavljaju mehanički, ponavljaju pojmove. Međutim, on apsolutno koristi prave pojmove, prave rečenice u pravi moment. Recimo, izlaziš iz kuće, on ti kaže zdravo, čao. Čao.
kad se pojaviš, on ti takođe kaže ćao. Nikad ne koristi ćao u nekoj prilici koja nije za ćao, nije za zdravo. Tako da to je apsolutno tačno. Mislim, vrlo je teško poverovati u to dok čovjek jednostavno nema to iskustvo s njim, dok ga nema kući, dok ne shvatiš da on strahovito dobro vezuje pojmove za ono što mislim za govor. Ćao, ćao, Bogi. Hoće manaču? Hoće vako plazna? On po ceo dan ovako, bukvalno po ceo dan. Na neki način je više vezan za mene, a na neki drugi opet način je više vezan za ženu, jer nju recimo imitira najčešće. Vrlo lako nju nauči da imitira, to jest njene rečenice i reči. Kod mene to ide teže, ali što se druženja tiče, on i ja smo ipak, rekao bih, veći drugari. Nepreterano poverenje prema nepoznatima, sa ukućanima Žako najčešće brzo uspostavlja vrlo prisan odnos i dozvoljava i razne stvari koje stranci ne bi smeli da pomisle da probaju. Ne, ne lomi. Morat ćemo da uberemo pticu ovako. Puštaj. Puštaj. Ubrana ptica. Sve o svemu, ovaj veliki sivi brbljivac nije ljubimac za svakoga, ali onaj koga uzme, veže se za njega bukvalno kao za neku blisku osobu, iz sasvim očiglednih razloga.